Pozor, budući da je počeo 10. mjesec u kojem imamo Noć vještica, odlučio sam da cijeli ovaj mjesec izlaze samo horror igre. Toliko o tome. A sada uživajte u video zato što napokon, idiot igra Five Nights at Freddy's 3. Čekali ste više od mjesec i pol dana, evo ja se fakat ispričavam, ali evo tu smo, FNAF 3, napokon sam ga kupio, tako da možemo krenuti. Ok, ovaj zvuk je neobičan. Prva noć. Opet nas zove lik po treći put. Da vidimo šta ima za reći. Hey, glad you came back for another night. Znaš kako sam ja sretan što sam opet ovdje? Ok, atmosfera je dosta drugačija. Sve nekak zelenkasto, čudno. Ovdje imamo kamere. Dobro. Ne vidim nikog na kamerama. Jako neobično u svakom slučaju. System restart menu audio devices, okej. Ništa ne kužim, ali valjda ću prokužit. Već je 2 ujutro, apsolutno ništa nije desilo i nadam se da neće, jer želim preživjeti prvu noć. Isuse lik, priča od ponoći do 3 ujutro, ja meni bi se grlo osušilo, ja bi umro. Play audio, čekaj. Čekaj, sad ja mogu reći hello nekome. Okej, to je cool. 4 ujutro je lik je sad prestao pričat, znači ono... Svaka mu čast. Ja niš ne kužim šta se dešava. Znači, ne znam na koji način bi se trebali branit, ili ako to tako mogu reći. Jer ovdje imamo vrata koja su full otvorena, točnije ovdje nisu ni vrata, ovdje je prolaz, znači ne možemo nikako se zaštitit. Tu imamo neki prozor. Sad, da li se nešto može desit na prvoj noći, fakat ne znam. Uglavnom, čekaj, evo ga, i po treći put se može kliknut nečiji nos, točnije Freddyjev nos. I ovo mi daje sreću. Šta mene napada, pojma nemam, prve noći me nije niš napalo. I evo ga, 6. jutro je. Very nice, idemo na drugu noć. Ili ne. Dobro, ja sam Freddy. Vi tu neki štakor. Ajmo desno. Ne znam zašto, ali ajdemo desno. Follow me, dobro, pratim te stari moji. Ne mogu proći ovdje. Dobro, a ništa, idemo dolje onda. O! Idiu. Uplašio sam se. Sad idemo na drugu noć. Okej, može. Ne, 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 nećeš pričat. Ventilation error. Čekaj, jel se to ovdje regulira? Aha, dobro. Tu jel imamo kaj? Nope, nope, nope. O! Okej, tu je netko. Pojma nemam šta je to. Nadam se da nije smrtonosno i opasno po mene. O! To nešto se pomaknulo. Ovo je onaj spring trap. I pomaknuo se opet. Gdje je sad? Okej, nešto se čuje. Nešto se čuje. Ja ne znam šta je taj zvuk, ali nešto se čuje. Okej, mislim da je to ventilacija, čekaj. Map toggle. Aha. Shit. Kako sam ja to sranje trebao zaustaviti? Okej, failo sam već na drugoj noći, ovo nisam očekivao. Shit, okej, ovo će potrajati, ovo će fakat potrajati. Nisam siguran šta bi ja trebao napraviti da spriječim u ventilaciji da mi neko dođe. Ono koje mi se ne sviđa nimalo je što su kamere vrlo nejasne. Imamo ovaj šum koji je prisutan non stop i niš se skoro ne kuži. Tako da baš moram dobro gledat. Okej, ček, stani, ajde probat ćemo rebootat sve. Ne znam je li mi to išta mijenja, mal ajde, rebootat ću sve. I valjda neću umrijet do tad. Play audio, jel to možda mijenja nešto? Tipa ako ja vidim nekog ovdje na kamerama, jel ja mogu pustit zvuk i reći hello i možda ih uplašit potencijalno? A! Jel to pomaže bilo kaj? Video je, shit, čekaj. Kamera system, okej. Lik mi je strgo kameru, jedi govna. Ajde, popravi brže. Brže! Okej, cool. Kaj se... Aha, vidi, nema ga tu. O! O! Isuse bože! O, dobro je! Čekaj, ajde. Diši. Oh my god. Na drugoj sam noći. O ne! Okej, to me nije ubilo.
shit, man, ovo je pre dinamično za mene. Za moj retardirani mozak. Stani, stani. O, a! Vidio sam ga i odmah sam pustio hi. Da li je to nešto promijenilo, nemam pojma. Već je 4 ujutro, ajde, nije tako strašno. Mislim, je strašno, ali... nije to... O! Stari! Šta radiš? Jel ja mogu nešto napraviti da ga se riješim? Ne, neću te baciti iz vidokruga, nema šanse. Nema, znači, gledat ću tebe, direktno ću buljit u tebe, nećeš nikad otići odavdje, jel ti jasno? Isuse Bože! Još uvijek je tu? O ne, vidio sam ga kako ide, ako me sad ubije. Ako me sad ubiješ, 5 ujutro je. Dobro, nema ga. Ajde! Shit! Error u ventilaciji. Ako mi sad neki monstrum dođe iz ventilacije, ja ću se ubit. Čekaj. To! To! Okej. Okay. Okej, okay, prešli smo drugu noć. Ne znam kako sam ju prešao, ali prešao sam ju nekako. Nije bitno, idemo dalje. Ili ne. Opet ovo sranje. ASVD, okej, sad igramo kao Bonnie. Ajmo otići lijevo. Za promjenu, eto zašto ne. Dobro, tu nemamo niš. Follow me. Zaš bi te pratio ako znam da ćeš me ubit? I ovdje je Freddy koji je raskomadan. I sad ćeš i ti biti raskomadan, jel' tako? Da, to je to. Noć broj 3. Ne! Ško mi? Okej, okay, malo bolje kužim sad šta treba. Do nekle, ovaj play audio mi može dosta pomoć. O! Play audio. Hoće nešto napravit? Ne, samo stoji u mjestu. Hoćeš napravit nešto, hoćeš se pomaknut, evo ti opet. Kažem ti drugi put hi. Video error. Dobro. Ovaj mi voli uništavat kamere. To uopće nije fora. Okej, okay, tu je. Play audio. Dobro, nestao je. Ah, shit! Lik je tu! Šta da radim? Ventilation error. Brzo. Ne. Pa kak si već tu, stari moji? Kak si već, šta si ti, Usain Bolt? Opet ga neću skidat sa pogleda, znači gledat ću ga direktno u oči. Kak si, frende, jesi mi dobro? Ja sam isto, hvala na pitanju, kak ću ja prolupat od ovog? Shit! Opet! Budi friendly, please. Šta se dešava s ekranom? Oh my god, gle ga! Lik je doslovno na vratima, gleda me. Šta da ja radim? Shit, došao mi error. Sad će me ubit. Da! Šta je to bilo? Jesu to dva čudovišta bila? Nemam pojma. Okej, okay, failili smo i treću noć. Idemo opet. Kriste Isuse, koliko ću ja dugo biti na ovoj igri. Ali ja ne mogu ništa napraviti sa ventom. Jedino ako vidim da je neko unutra, mogu stisnuti ovdje ovoga ventilation error. Ali evo, ja ću rebootat sad sve. Ne znam, hoće to šta pomoć ili odmoć. Što je ovo? Jel ja mogu tu playat audio? Uff! Okej, okay, živ sam. Nisam to očekivao. Diši, bit će sve okej. Okay. Mislim, realno neće biti okej. Okay. Ali, shit! Shit! Reboot all. Ne znam šta radim, ubit će me. Oh my god, okej, okay, ovaj me mora uplašit, super. Koji moj je? Šta je ovo bilo sad? Ne znam koji je sistem obrane, ne znam šta da radim. Okej, neko je u ventilaciji. Ne znam je li ovo bilo pametno, vjerojatno ne. Shit. O ne, lik je tu, lik bulji u mene, lik bulji u mene. Šta hoćeš koji vrag, ajde, odi. Nestani, makni se. Stari moj, šta da mu radim? O, šta je tu? Vidi ga. Ajoj. O! Idi u... Isuse Bože, joj, kako... Isuse Bože, kako? 5 ujutro je. Ajde, please, znači ovo mi je valjda 10. pokušaj, možda čak i 11. Nemam pojma, ne brojim više, iskreno. To! Napokon, više! Znači, ja mislim da sam ja više od pola sata igrao treću noć.
Noć broj 4. Stari moj, ja ne znam da će ovu igru uspjet preći. Jer je puno teža nego što sam očekivao. A, okej, okay, tu je. Skužio sam da možemo ovoga kontrolirati gdje Springtrap ide tako što mu puštamo zvuk u drugoj prostoriji. I to je vrlo cool stvar. I navikao sam novog tu lika, zato što u biti ne može mi niš, može mi samo nanijet error na ventilaciju, ali ne može ništa ovako, ne može me ubit. 3 ujutro, okej, okay, na pola noći smo. Oh my god. Hello. Ah shit, ne! Ah! Reboot all. Što? Ma, što je ovo? Kaj da radim? Oj! Šta je to bilo? Šta je to bilo, koji moj? Isuse Bože. Ah, shit. Probat ću gledat u njega, 5 ujutro je, možda postoji šansa. Ne! Shit! Ne! Ne, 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 to, napokon. Prešao sam 4. noć. Idemo sad 5. riješit, ajde. 5. noć. Idemo. Nope. Meni je nevjerojatno uopće da sam ja došao do 5. noći. Hello. Tako da, ah, shit! Ali dobro, barem sam nešto uspio. Kak si, frende, jer ja nisam dobro, znači... borim se s tobom već jedno 2-3 sata i glava me ubija, nije mi dobro. Frende moj, pogledaj kak ljigavo izgledaš, znači doslovno ti se iznutrice vide, pritom izgledaš kao, ne znam, kao upljesnivili kruh, eto, toliko si zelen i odvratan, ono. I znam da mi sad tamo svira neki error, ali gle, ja moram tebi reći da te mrzim iznad duše. Jedi govna, ajde ubi me, evo ubi me, i onak neću više imat posla s tobom, come on, ajde. Evo sad ću popravit ventilaciju i sad će on fino doći da mi kaže bok. Ajde, ajde mamu ti tvoju rigorozno, ajde! Ja ne mogu ovo, ljudi, ja ne mogu ovu igricu, znači, ovo ubija u pojam. Ja znam da sam si ja zadao cilj da prijeđem igru, ali stvarno mi više uopće nije zabavno igrat, a mislim da je to glavna poanta, da meni bude zabavno, a i da video bude zanimljiv. Sad ne znam koliko je video ispao zanimljiv, budući da imam sigurno jedno sat vremena materijala kako samo šutim. Ali eto, ja sam pokušao izvući najbolje iz ovoga, ja se nadam da ste ako ništa drugo vi uživali. Ukoliko želite FNAF 4, napišite ga u komentare pa ću ga probat igrat. Ne garantiram da ću ga prijeći, pošto ako je FNAF 3 ovoliko težak, hoće li FNAF 4 biti još teži? Vjerojatno da. Tako da ljudi, ništa, vidimo se uskoro, a do tada, subscribe ili nisi fora.